Evo nas, da mi ispričamo istinitu priču, malo prije smo ovdje čuli. Sjede dva majstora, ako što je jedan majstor, i drže neke knjige u rukama, pričaju, Suljo i Mujo, kad dolazi Haso. Šta to radite, kaže. Kakve su to knjige? Ma ništa, nešto komentarčimo. Pa kaj, o čemu pričate? Kaže, o ničemu. Pa kaj ne kaže se, o ničemu, nego o ničemu. E, dobar. E, ja vidim, smrt.